Strava i užas u skeli kod Obrenovca. Dečačić 9 babi i dedi rekao da ide kod druga da se igra, pa pronađen obešen u šupi u dvorištu. Devetogodišnji dečačić U.D. pronađen je mrtav u šupi u dvorištu porodične kuće svog dede u naselju Skela kod Obrenovca. Prema prvim informacijama, dete je pronađeno obešeno, a pretpostavlja se da je reč o samoubistvu. Telo dečaka pronađeno je oko ponoći, a smrt je nastupila sinoć, najverovatnije predveče ili ranije tokom večeri. Dečak je živeo sa babom i dedom, koji su mu navodno bili staratelji, nakon što mu je otac preminuo, a majka se preudala. Mališan je dedi i babi rekao da ide kod druga da se igra. Obavljen je uviđaj, telo dečačića odneto je na obdukciju, a uviđaj i istraga su u toku.